Headsocket. Danas moram da reklamiram sljedeće, Headsocket. Moram samo da reklamiram mog drugara Stefana Jovanovića. Rekao mi je, ja sam mu rekao dobro. Sada da igram. Sad ćemo da igramo. Toliko, niko ne zna ništa sad. Ja sam toliko glup da nisam ni pobedio. Ne šalim se, nego nešto mi se nije telo. Ja sam isključio baš razloga. Sam multiplayer. Sljedeća epizoda, malo ću se čekati, sljedeća epizoda će biti, ne znam, manje. Ne! Ovo nije da. Mati. Idemo sada GPV. Ako čujete malo neku u pozadini, ako čujete neko, mama mi usisuje. Tako da znate. Dva za mene, imam šanse možda. Možda imam šanse da pobedim. What the fuck is that? Ha ha ha, 4-2. Pet. To. Ajde, još jednu. Čekaj, turnament. Ajmo turnament igramo. Tu. Volite mi sreću. Kakav skin je. Znači, za 100 suba ili 200, tako nešto delim. Za 100 suba delim premium. Tu je ovdje padne kapa, mene boli idu. Gol. Da tu tepam sad. Ma, neću. Sorry, ajde ne budem. Neću. Piu. Pauko.
silita fora. Petri, ma nemam šta snimam. Idemo sada. Ne znam šta ćemo.